Nakon pečenja rakije i sezona pripremanja zimnice je u punom jeku. Razmenjivanje recepata, ocenjivanje kvaliteta paprike i najbolji način pripremanja tema je ovih dana u domu Markovića u Čaglavici. Osim slanih namaza, kuva se i slatko i džem. Pa džema od šljive sameljemo, skupimo, operemo, sameljemo i posle stavimo u tegle, zapečemo. Premažemo sa aksenciju, sa poklopac, to je to. Bez pomoći komšija i rođaka spremanje zimnice bilo bi veoma teško, posebno iz razloga što se spremaju velike količine, naročito kada je ajvar u pitanju. Papriku isto opere se, ispečeš, samelješ papriku i pržiš. Boga mi, kad je puna šerpa treba više, do 5-6 časova, kad je manja, 2-3, boga mi sata, kad manje imaš. Iako realno, velike količine zimnice nisu svima potrebne. Pijaca u Gračanici radi punom parom. Prodavci se hvale kako i ove godine prinos bolji nego prethodne, ali su manje zadovoljni prodajom. Paprike 50-60 centi, luka 50 centi, krompir je 40 centi, šargarepa evro, ne znam što vas interesuje. Da li ste zadovoljni prodajom? Pa, delimično, jesam. Roba je super dobra ove godine, rodila dosta i jabuka, evo, to je naš proizvod, vidite šta je, kakva jabuka je. Neće kilo jabuka? Prva klasa. Jabuka je 60-70 dinara. Do zime ipak ima još vremena, pošto smo tek na početku jeseni. Ali po svemu sudeći, domaćinstva su spremna za nastupajuću sezonu, slave i praznike.